To sam teo da vam kažem. Svi mi dišemo plitko i koristimo svega 25% do 30% kapaciteta postojećeg kapaciteta pluća. Samo. A zamislite, pluća su 3D i to bez naočara. 3D. I ovde ih ima. Sve u krug. A ovde imamo razne mišiće koje ni ne znamo da imamo, ove međurebarne. Pa ispravno disanje se zove kost-abdominalno disanje, gde zaboravimo na gornji deo pluća jer ga koristimo pa ga koristimo, zaboravimo na dijafragmu jer ona radi i kad smo u nesvesti. Kontrola dijafragme nam posle dođe tek za neke finese koje nam sada ne trebaju. Da bi glas dobio snagu, da bi mogli dugo da govorimo da nas čuje tamo i u 500. redu, a da ne promuknemo, da bi isto tako govorili dovoljno tiho kada odgovaramo na ispitu, a da to zvuči puno i ubedljivo, moramo da naučimo da koristimo ove međurebarne mišiće. Dakle, slobodno sebi uvucite malo prste tu između rebara, opipajte, uštinite, jeste, možete jedni drugima, ako se, i ako se ne znate, nije problem. Team building, team building. Da biste i ove ovde lepeze, tako znam, ja ih nemam mnogo. Neka. To. Osetite, jer tu postoje mišići o kojima nemamo svest ili vrlo malo. E sad, kad se izvučemo gore, rekli smo, ramena su opuštena, ovi mišići opušteni, vratni mišići opušteni, dušnik otvoren. Dušnik treba zamisliti kao cev otvorenu potpuno od pluća do govornog aparata, do usne duplje. Dušnik, cevka, otvoreno bez prepreka. Ako stegnemo, pravimo prepreke. Hoćemo otvoreno skroz, bez prepreka. Tako je. Zvinite, moja. Dakle, šta hoćemo? Da naučimo ove mišiće da nam pomažu. Treba nam opet 7 do 10 dana da nam se telo na to navikne. I naravno da nećemo disati tako 24 sata dnevno, nego ćemo imati kao mali prekidač, klik, koji kad je situacija takva, kad smo u javnom nastupu, bez javni nastup je jedan na jedan, kad ste s devojkom u kafiću, kad ste s profesorom na ispitu, na javni nastup je i ovo, javni nastup je i pred 100.000 ljudi. Nema veze. Sve je javni nastup. Dakle, tuk, stavimo na poslednja tri rebra. Doduše, ko nije izvadio zbog mode, zbog struka, tu, ruke, pritisnemo krvnički jako, izdahnemo sav vazduh i udahnemo. Udišući se suprotstavljamo tom pritisku. Ideja je da to ide u stranu. U stranu. Kao harmonika. U stranu. Probajte. Dakle, tu i... Ono što se vrlo često događa kod ljudi, to je da žele da urade više nego što mogu, pa udahnu još malo na kraju. Toliko mogu i onda ima onaj... Poslednji. Taj poslednji vam napravi grč i stvori kao čep. Da biste počeli da govorite posle tog malog udisa na kraju, morate prvo da izdahnete malo da bi krenulo, jer se stvori čep, stvori se grč. Ajde da probamo bez grča. Tu i... I bez podizanja ramena, ništa, tu glava, kao da virimo iznad... To, u Srbiji se to lako nauči, kao da virimo iznad površine vode. Evo, to se lako nauči.